Antoine de Saint-Exupéry, Mali princ. Leon Uvertu. Molim decu da mi oproste što sam ovu knjigu posvetio odrasloj osobi. Imam za to jedno ozbiljno opravdanje. Ta odrasla osoba je najbolji prijatelj koga imam na svetu. Imam i drugo opravdanje. Ta odrasla osoba u stanju je da sve razume, čak i knjige za decu. Imam i treće opravdanje. Ta odrasla osoba živi u Francuskoj, gladna je i hladno joj je. Potrebno joj je da je neko uteši. Ako svi ovi razlozi nisu dovoljni, rado ću posvetiti ovu knjigu detetu koje je nekada bila ta odrasla osoba. Sve odrasle osobe su nekada bila deca, ali se malo njih toga seća. Ispravljam, dakle, posvetu. Leon Uvertu, kad je bio mali dečak. Jednom, kada mi je bilo 6 godina, video sam prelepu sliku u nekoj knjizi o prašumi koja se zvala Istinite priče. Slika je predstavljala zmijskog cara kako guta neku zver. U knjizi je pisalo: Zmijski car guta svoj plen u jednom zalogaju, ne žvaćući ga. Posle toga se više ne može kretati i prespava 6 meseci dok ga ne svari. To me je navelo na mnoga razmišljanja o avanturama u prašumi, pa sam jednom uspeo da olovkom u boji nacrtam svoj prvi crtež. Pokazivao sam svoj remek delo odraslim osobama i pitao ih da li se plaše mog crteža. Oni su mi odgovarali: zašto bismo se plašili šešira? Međutim, moj crtež nije prikazivao šešir. Prikazivao je zmijskog cara koji je progutao slona. Zatim sam nacrtao zmijskog cara iznutra kako bi odrasle osobe mogle da shvate. Njima sve uvek treba objašnjavati. Odrasle osobe su mi savjetovale da se manem crtanja zmijskog cara s polja ili iznutra i da se posvetim geografiji, istoriji, matematici i gramatici. Tako sam, eto, u 6. godini napustio divno zanimanje slikara. Bio sam obeshrabren neuspehom svojih crteža. Odrasle osobe nikada ništa ne shvataju same, a decu zamara da im uvek sve ponovo objašnjavaju. I tako sam morao da izaberem neko drugo zanimanje, pa sam naučio da vozim avion. Letao sam svuda po svetu. Geografija mi je, iskreno rečeno, mnogo koristila. Mogao sam na prvi pogled da razlikujem Kinu od Arizone, a to je veoma korisno ako čovek noću zaluta. Tako sam, tokom života, mnogo puta dolazio u kontakt sa ozbiljnim ljudima. Dugo sam živeo sa odraslima. To nije bitno popravilo moje mišljenje o njima. Kada bi među njima sreo nekog ko bi mi se učinio malo pametniji, proveravao sam ga svojim crtežima. Hteo sam da saznam da li on zaista razume, ali on bi mi uvek odgovorio: to je šešir. Tada mu ne bih pričao ni o zmijskom caru, ni o prašumi, ni o zvezdama. Spuštao bih se na njegov nivo. Pričao mu o bridžu, golfu, politici i o kravatama, a odrasla osoba bi bila veoma zadovoljna što je upoznala tako razumnog čoveka. Pre 6 godina u pustini Sahari dogodio mi se kvar. Prve večeri zaspao sam na pesku, usamljeniji od brodolovnika, na hiljade milja daleko od ljudskih naselja. Trpi mi ovcu. Molim vas, natrpi mi ovcu. Gledao sam priviđenja očima širom otvorenim od iznenađenja. A činilo mi se da mališan koji je stajao kraj mene nije zalutao, da nije gladan, da ne umire od žeđi, da nije smrtno uplašen, ni po čemu nije ličio na dete izgubljeno usred pustinje, na hiljade milja daleko od ljudskih naselja. Kada vas potrese nekakva velika tajna, ne usuđujete se da se ne povinujete. Koliko god mi je to izgledalo besmisleno, na hiljade milja daleko od svakog ljudskog naselja i u smrtnoj opasnosti
Izvadih iz džepa list papira i mali pero. Ali sam onda setih da sam pre svega učio geografiju, istoriju, račun i gramatiku, te rekoh mališanu da ne znam da crtam. Ne smiješ, nacrti mi ovo. Kako nikad pre toga nisam nacrtao ovcu, ponovno nacrtah jedan od ona dva crteža. Ne, ne, neću slonu i zmijskom caru. Zmijski car je vrlo opasan, a slon je glomazan. Kod mene sve veoma malo. Meni treba ovca, nacrti mi ovo. Počeo sam da crtam. Pažljivo me je posmatrao. Ne, ta ovca je veoma bolesna. Nacrti neku drugu. Crtao sam. Pa zar ne vidiš? To nije ovca, to je ovaj. Ima rogove. Ta je previše stara. Hoću ovcu kad dugo živi. I tako, kako više nisam imao strpljenja i kako mi se žurilo da počnem rastavljati motor, na šarah ovaj crtež. Evo, ovo je kutija, unutra je ovca koju želiš. Eto, to sam hteo. Hoće li toj ovci biti potrebno puno trave? Zašto? Zato što je kod mene sve tako malo. Gle, zaspala je. Dugo mi je trebalo dok sam shvatio otkuda je došao. Kad je prvi put ugledao moj avion, neću crtati avion, taj crtež bi za mene bio previše težak. On me upita. Kakva je to stvar? Nije to stvar. To leti, to je avion. To je moj avion. Baš čudno. Znači da i ti dolaziš sa neba. Sa koje si planete? Ti dakle dolaziš s neke druge planete? Nije mi odgovorio. Blago je klimnuo glavom. Da, stvarno. U ovome nisi mogao doći iz daleka. A otkuda ti dolaziš, maleni moj? Gde je to kod tebe? Kuda hoćeš da poneseš svoju ovcu? Kutija koju si mi dao dobre, zato što i noć može poslužiti kao kuća. Naravno. Ako budeš bio dobar, daću ti konopac da je danju privežeš. I kolac. Da je privežem? Pa to je smešno. Ali ako je ne vežeš, pobeći će ti, izgubit će se. Kuda da ode? Bilo kuda. Pravo ispred sebe. To ne bi bilo strašno. Kod mene je sve tako malo. Idući pravo, ne stiže se daleko. Tako sam saznao i drugu važnu stvar. Da je njegova planeta jedva nešto veća od obične kuće. Dobro sam znao da osim velikih planeta kojima su ljudi dali imena, ima na stotine drugih koje su ponekad tako male, da ih je i teleskopom teško nazreti. Kad neki astronom otkrije takvu planetu, on joj umesto imena dade broj. Nazove je, na primjer, asteroid 3251. Imam ozbiljnih razloga da verujem da je planeta s koje je došao mali princ, asteroid B612. Prošlo je već 6 godina od kako je moj prijatelj otišao sa svojom ovcom. To što pokušavam sada da ga opišem, to je zato što ne želim da ga zaboravim. Kupio sam pribor za crtanje, ali nije lako vratiti se crtanju u mojim godinama. Istina, zar ne, da ovce jedu grmlje? Da, istina je. O, drago mi je, prema tome jedu i baobabe. Ali baobabi nisu grmlje. Čak i kad bi poveo sa sobom čitavo krdo slonova, to krdo ne bi izašlo na kraj s jednim jedinim baobabom. Pre nego što je narastu, i baobabi su mali. Ali ako ovca jede grmlje, znači da jede i cveće. Ovca jede sve na šta naiđe. Čak i cveće sa trnjem? Da, čak i cveće sa trnjem. Čemu onda služi trnje? Trnje ničem ne služi. To je čista pakost cveća. O, ne verujem ti. Cveće je bezazleno. Brani se kako može. Veruje da je strašno sa svojim trnjem. I ti zaista misliš da cveće... Ne, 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 ne. Ništa ja ne mislim. Odgovorio sam ti bez razmišljanja. Ja se bavim ozbiljnim stvarima. Govoriš kao odrasla osoba. Ti sve mešaš, sve brzaš. Znam jednu planetu na kojoj živi neki crveni uobraženko. Nikada nije pomirisao cvet.
nikada nije pogledao zvijezdu, nikad nikog nije volao. To nije čovek, to je gljiva. Šta? Gljiva. Cveće milionima godina stvara trnje. Ovce milionima godina jedu cveće. Jer nije ozbiljno što hoću da shvatim zašto se cveće toliko muči da stvori sebi trnje koje ničemu ne služi. Ako ja poznajem jedan cvet, jedinstven na svetu, koji neka mala ovca može da uništi kao od šale i ne znajući šta radi, zar to nije važno? Iskoristio se obu divljih ptica. Tog jutra pre odlaska uredio je lepo svoju planetu. Pažljivo je očistio svoje vulkane. Imao je dva živa vulkana. To mu je bilo zgodno za podgrevanje doručka. Iščupao je i poslednje izdanke baobaba. Kad je poslednji put zalio ružu, spremao se da je stavi pod stakleno zvono. Osetio je želju da zaplače. Zbogom! Zbogom. Bila sam glupa. Prosti mi. Pa, da, ja te volim. Ja sam krivo što o tome ništa nisi znao, ali nije važno. I ti si bio isto toliko glup kao i ja. Srećan ti put. Pusti to zvono. Ne, ne, ne. Ne treba mi. Više. Ali vetar? Nisam baš toliko nažela.
Prije će mi noćni vazduh. Ja sam cvet. A životinje? Pa, moram da ponesem 2-3 gusenice ako želim da upoznam leptire. Ti ćeš biti daleko. A velikih životinja se ne bojim. Imam kandže. Nemoj da odugovlačiš. To je nepodnošljivo. Pozdravivši se sa ružom, mali princ je krenuo u obilazak asteroida kako bi dobio odgovore na neka pitanja. Na prvom asteroidu upoznao je kralja. Od njega je naučio da od svakoga treba tražiti ono što on može da pruži. Na drugoj je upoznao uobraženka. On je imao smešan šešir, a služio mu je za odpozdravljanje. Na trećem je upoznao pijanca. Pijanca koji pije da zaboravi zato što se stidi jer pije. Na četvrtom je upoznao poslovnog čoveka koji broji zvezde. On je oboleo od reume, ali broji zvezde jer je opsednut brojkama. Na petoj planeti sreo je onog koji mu je bio najinteresantniji. To je bio čovek koji pali i gasi uličnu lampu. Zbog čega mu je bio interesantan? Zbog toga što se bavi nekim drugim stvarima, a ne samim sobom. Na šestom asteroidu susreo se sa geografom, a na sedmom je došao na Zemlju. Tu je otkrio neke istine o životu. Mali princ se strašno iznenadio što ne nađe nikoga. Već je bio pomislio da je pogrešio planetu kad se neki prsten boje meseca pomače u pesku. Za svaki slučaj mali princ je oslovi. Svaku noć. Svaku noć? Na koju sam je to planetu pao? Na Zemlju? U Afriku? Na Zemlji nema nikoga. Ovo je pustinja. Nema nikoga u pustinjama. Zemlja je velika. Pogledaj gore, baš iznad nas. To je moja planeta. Kako je daleko. Lepa je. Zašto si dolazi ovam? Imao sam neprilika sa jednim cvetom. O! Čudna si ti životinja, tanka kao prst. Moćnija sam i od kraljevog prsta. Nisi ti tako moćna. Ni noge nema. Ni ti moraš da putuješ. Mogu te odvesti dalje nego brod. Kad ja nekog dotaknem, taj se vraća u zemlju iz koje je došao. Ali ti si čist. I dolaziš sa jedne zvezde. Žao mi da je tako slabog na ovoj zemlji od granita. Mogu... O, razumeo sam te vrlo dobro. Ali, zašto govoriš o zagonetkama? Ja ih sve rešavam. Mali princ se pope na neku veliku planinu. Sa ovako visoke planine, jednom ću pogledom obuhvatiti čitavu planetu i sve ljude. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dogodi se da mali princ posle dugog hodanja po pesku, stenju i snegu pronađe neki put. Bio je tu jedan vrt pun rascvetanih ruža. Dobar dan! Dobar dan! Ko ste vi? Ruže. O, na hiljade ruža u jednom jedinom vrtu. A moja mi je ruža pričala da je jedinstvena na čitavom svetu. Bilo bi strašno krivo kad bi ovo videla. Dobar dan! Dobar dan! Evo me ovde pod jabukom. Ko si ti? Vrlo si lepa. Ja sam lisica. Dođi da se igram. Strašno sam tužan.
E, ne mogu s tobom da se igram. Nisam pripitomljena. O, oprosti. A šta to znači pripitomiti? Ljudi imaju puške i love. To je veoma nezgodno. Imaju i kokoške, to ih jedino zanima. Tražiš li kokoši? Ne, tražim prijatelja. Šta to znači pripitomiti? To je nešto davno već zaboravljeno. Pripitomiti znači uspostaviti veze. Ti si za mene samo dečak sličan stotinama hiljada drugih dečaka i nisi mi potreban. I ja tebi nisam potrebna. Ja sam za tebe samo lisica slična stotinama hiljada drugih lisica. Ali ako me pripitomiš, bit ćemo stvarno potrebni jedno drugome. Bićeš za mene jedini na svetu, a ja za tebe jedina na svetu. Počinjem da shvatam. Postoji jedna ruža, mislim da me je pripitomila. To je mogućno, svega i svačega ima na zemlji. Ali to nije na zemlji. Na nekoj drugoj planeti? Da. A ima li na toj planeti lovaca? Nema. A kokošaka? Nema. Ništa nije savršeno. Moj život je jednoličan. Ja lovim kokoške, ljudi love mene. Sve su kokoške slični, svi su ljudi slični. Ponekad mi je dosadno. Ali ako me pripitomiš, moj će život biti kao obasjan suncem. Upoznaću bat koraka, različit od svih ostalih. Od drugih koraka bežim pod zemlju. Molim te, pripitomi me. Vrlo rado, ali nemam mnogo vremena. Ako hoćeš prijatelja, pripitomi me. Morat ćeš da budeš veoma strpljiva. Prvo ćeš sesti malo dalje od mene. Eto tako, u travu. Ja ću te gledati krajičkom oka, a ti nećeš ništa govoriti. Govori izvor svih nesporazuma. Ali ćeš svakog dana moći da sedneš malo bliže meni. Sutradan mali princ ponovo dođe. A, bilo bi bolje da si došao na vreme. Ako budeš dolazio, na primer, u 16:00, bit ću srećna već od 15:00. Ali ako budeš dolazio bilo kada, ja nikad neću znati za koji sat da pripremim svoje srce. Tako mali princ pripitomi lisicu. A onda je došao dan rastanka. Plače mi se. Sama si kriva. Ti si htjela da te pripitomi. Naravno. Ali sad ti se plače. Naravno. Time znači ništa ne dobijaš. Dobijam. Poklonit ću ti jednu tajnu. Vrlo je jednostavna. Čovek samo srcem dobro vidi. Vreme što si ga izgubio za svoju ružu, čini tu ružu tako dragoceno. Postaješ zauvek odgovoran za ono što si pripitomio. Ti si odgovoran za svoju ružu. Bilo je to 8 dana od kako mi se dogodio kvar u pustinji. Slušaj, tvoje su uspomene vrlo lepe, ali ja nisam popravio svoj avion, a nemam više ničeg za piće, moram potražiti nekakav izvor. Moja prijateljica lisica. Mali moj, ni reči više o lisici. Dobro je kad čovjek ima prijatelja, čak i kad ju umreti od žeđi. Ja sam zadovoljan kad mi je lisica bila prijateljica. Hajde da zajedno potražimo neki bunar. Voda može biti dobra i za srce. Zvezde su lepe zbog jednog cveta što se ne vidi. I pustinja je lepa. Ono što pustinju čini lepom jeste saznanje da se u njoj negde skriva izvor. Da. Bilo da se radi o zvezdama ili o pustinji, ono što ih čini lepim nevidljivo je. Drago mi je da se slažeš s mojom lisicom. Počeo je da ga savlađuje san. Uzeo ga u naručje i krenuo. Na mesečini posmatrao sam njegovo bledo čelo i zatvorene oči. Pramenove kose što su lepršali na vetru,
govorio sam sebi, ja ovde vidim samo ljusku. I koračajući tako u zoru, pronađo smo bunar. Pio je zatvorenih očiju. Bilo je to kao neka tiha svečanost. Ljudi svoje planete gaje 5000 ruža u jednom jedinom vrtu. I ne nalaze u tome ono što traže. Ne nalaze. A ipak ono što traže može se naći u jednoj jedinoj ruži ili u malko vode. Naravno. Moraš održati obećanje. Kakvo obećanje? Moraš nacrtati brnjicu za moju ovcu. Ja sam odgovoran za taj cvet. I ja nacrtah brnjicu. Srce mi se stezalo dok se mu je davao. Ti imaš neke namere za koje ne znam. Znaš, moj pad na zemlju. Sutra će biti godina dana. Bao sam tu u blizini. Znači da se nisi slučajno šetao sam samcit na hiljade milja daleko od ljudskih naselja onog jutra pre 8 dana kada sam te sreo. Vraćao si se na mesto gde si pao. Ti sada moraš na posao. Vrati se svom motoru. Čekat ću te ovdje. Dođi sutra uveč. Od rastanka sa malim princom prošlo je već 6 godina. Nikada još nisam pričao ovu priču. Prijatelji koji su me ponovo videli bili su vrlo zadovoljni što me vide živog. Bio sam tužan, ali sam im rekao, to je od umora. Sada sam se malo utešio, to jest ne baš sasvim, ali sam siguran da se on vratio na svoju planetu jer mu u zoru nisam našao telo. I volim noću da slušam zvezde. To je kao 500 miliona zvončića. Ali evo, događa se nešto neobično. Na brnjicu koju sam nacrtao malom princu, zaboravio sam staviti kožni kaiš. Nikada je neće moći pričvrstiti ovci. I ja se pitam, šta li se dogodilo na njegovoj planeti? Možda je ovca ipak pojela ružu. Ponekad kažem sebi, sigurno nije. Mali princ svake noći stavlja svoju ružu pod stakleno zvono i dobro pazi na ovcu. Onda sam sretan i sve zvezde se umiljato smeju. Ponekad kažem sebi, čovjek je ponekad rasejan i to je dovoljno. Jedno veče je zaboravio stakleno zvono ili se možda ovca noću tiho iskrala. Onda se svi zvončići pretvaraju u suze. To je, eto, velika tajna. Za sve vas, koji također volite malog princa, kao i za mene, sve je na svetu drugačije ako je negde, bilo gde, neka ovca koju ne poznajemo pojela ili ne jednu ružu. Pogledajte nebo. Zapitajte se, da li je ovca pojela ružu ili nije? I vidjet ćete kako se sve menja. A ni jedna odrasla osoba nikada neće razumeti da je to toliko važno. Ovo je za mene najlepši i najtužniji predeo na svetu. To je isti onaj predeo kao na prethodnoj strani, ali sam ga još jednom nacrtao da vam ga dobro pokažem. Tu se, eto, mali princ pojavio na zemlji, a zatim nestao. Gledajte pažljivo ovaj predeo, da biste bili sigurni da ćete ga prepoznati ako jednom budete putovali po Africi, u pustinji. I ako vam se desi da prolazite tuda, preklinjem vas, ne žurite. Zakasnite malo ispod same zvezde. Ako vam tada priđe neki čudak, ako se smeje, ako ima zlatnu kosicu, ako ne odgovara na pitanja, odmah ćete se setiti ko je on. Tada budite dobri. Ne ostavljajte me ovako tužnog. Odmah mi napišite da se vratio.